Stara kula u ulici Svetolika Rankovića, nekada simbol Palilule, a sada ruglo. Oronuli objekat, smeće na sve strane, počupane klupe na tribinama, polomljeni mobilijari. A nekada je ovaj objekat izgledao sasvim drugačije. Okupljao je izviđače i zaljubljenike u mali fudbal. Objekat je u procesu restitucije pripao prethodnim vlasnicima. Mislim da je teško očekivati da taj prostor dobije onakvu dimenziju kao što je nekada imao. Ja pričam uvek onako realne stvari, jer znate, ne možete vi privatnom imovinom upravljati na takav način. Meni je žao što taj prostor ne može da dobije onu formu, obzirom da sam i ja rasao u toj kuli i tu sam kao u detinjstvu, kao izviđač odreda Đuke Dinića provodio izvanredne trenutke svoje mladosti. Pored toga bio je i rekreativni centar. Jedan deo parcele na kojoj se nalazi kula ipak je gradsko zemljište. Tu bi već nešto moglo da se uradi, dodaje Vučković. I predložit ćemo nadležnim institucijama u grada, pre svega znači, izvršnim organima grada, i razmatranje jedne ideje o izgradnji možda nekog obdaništa na tom prostoru, na onom delu što predstavlja gradsko zemljište. Blizina škole Kole Rašić i neophodnost izgradnje dečjih vrtića, to sigurno nalaže tu ideju, eto, pa mi ćemo to predložiti, a vidjet ćemo šta će biti dalje. Do pre 20 godina ovo mesto je okupljalo sve žitelje Palilule. Na ovom terenu igrani su turniri u malom fudbalu, a na tribinama koje vidite iza mene svakog vikenda dolazilo je između 500 i 1000 ljudi. Sada stara kula izgleda ovako, potpuno zapušteno. Ukoliko se jednoga dana reše imovinsko-pravni odnosi, ovaj objekat bi mogao ponovo da postane jedan od najlepših vidikovaca u gradu.